Dobro jutro, dragi naši gledaoci. Posle prvog pregleda noći ništa nije isto u našoj eliti. Naši elitisti su tu za vas i videli ste kako se pripremaju za svadbu, jer sinoć je bilo momačko i devojačko veče, gde su se, eto, mogu samo reći slobodno, lepo proveli i bilo jako zanimljivo. A kao što znate, počelo je leto 2024. godine i vladavina raka, kaže, stiže nam nove energije sa punim mesecom u ovoj godini. A šta nam to kažu zvezde ovoga jutra i ko će to pobediti u eliti? Sa nama je Ana Rakić, astrolog, dobro vama poznat, koja je već kod nas nekoliko... Đuričić. Đuričić, tako je, bila nekoliko puta kod nas. Pa evo, dobro jutro, da ti poželimo i da ti, eto, pre svega poželim dobro jutro i da te pitam kako si mi ti, kako podnosiš ove vrućine? Hvala, Boro, na dobrodošlici i na tako lepom predstavljanju. Pa lepo, podnosim vrućine, budući da sam ja letnji znak. I to baš rak. Tako da više biram leto nego zimu, kad god mogu, naravno. I to je važno opet psihološki, šta kome je više, koje godišnje doba odgovara, kako funkcionišemo. Naravno, nisam za neke ekstremne temperature, bez obzira da li je zima ili leto. Tako da negde i meni smeta kad je baš onako, pre svega, vlaga u vazduhu, na to se svi bune. Astrološki je uvek, naravno, interesantno komentarisati razne situacije i šta se dešava na nebu kad smo svi mi u pitanju, kakvi su naši planovi, kad možemo nešto, pa to je kao i u onom i u narodu, period setve, period žetve, kad nešto možemo sa većim uspehom da ostvarimo, da realizujemo, ako imamo neke sugestije, neke smernice. Sad ja konkretno pričam o astrologiji, ali naravno u pitanju su i neke druge discipline kojima može da se pomogne opet sa sugestijama kad je povoljan, plodan period, kad nije povoljan, kad treba prosto odložiti neke aktivnosti, a razne su u pitanju neki planovi i ciljevi, zdravstvena intervencija, poseta kozmetičaru, sve je to bitno. Pardon. Znači, pobeda u eliti, sportsko takmičenje. Ljudi često zaborave, evo recimo ovo je interesantno, budući da se ja preko 30 godina bavim astropsihologijom i to u poslednje vreme volim da podvučem, a ja bih toliko mnogo toga mogla reći na tu temu, naravno, ali recimo, faktor sreće ljudi zanemare je toliko bitan. Recimo, najčešće se ljudi toga sete kad je sport u pitanju. Evo, da, to sam te pitao. Sinoć, da li si pratila fudbal, možda reprezentaciju Srbije? Kako njima stajale su te zvezde? Da li si mogla nešto tu da se nešto tu vidi, da se možda predoseti, ne da se predoseti, da se predoči, da li smo imali, da se vidi da li imamo sreću, nemamo u tom sportu već duže vreme, ne možemo da se povežemo nikako, pa eto. Jesi nešto moglo tu da se vidi? Moglo je da se vidi još, ja sam i dobila za zadatak, da kažem tako, od nekih sportskih redakcija, kad je bilo žrebanje i izbor učesnika, onog finale, kad se znalo datum i kada će se održati, da nešto prokomentarišem. I sad, budući da znam da smo mi takvog mentaliteta ovde, svi su selektori, svi kad je fudbal u pitanju su pametni, naravno, muškarci se time više bave, što je potpuno prirodno, žene manje. Ja iskreno priznajem, ja se jesam aktivno bavila sportom, imam to sportsko srce, ali u pitanju odbojka, a ne fudbal. Tako da ne bih smatrala sam argumentovana osoba da nešto pametno, pod navodnicima, kažem kad je fudbal u pitanju, ali eto, budući da sam optimista, naravno i da navijam za našu reprezentaciju, pa makar ona bila poslednja, naravno, lojalni smo, lojalni. Ja sam negde priželjkivala da se desi bolji rezultat, priznajem, kao i svi, naravno, ali ponavljam, objektivno, ovo nije dobar period, bio dani, a ne mogu oni da utiču kog dana će se održati i koja je utakmica, naravno. Prosto, planete nisu bile povoljne u vreme kad su igrali. Za Srbiju? Za Srbiju. Pa je to i rezultiralo takvim rezultatima. Pa kad je nama planete, nikad nisu nama onda ovoj okrenuti. Pa dobro, to sad, naravno, više postoji faktora i aspekata. Jedan već duži period. Meni je žao što, naravno, fudbal je možda... kad pričamo opet o Srbiji, sport broj jedan.
po tome koliko se voli i koliko se prati i koliko se srcem učestvuje, govorimo o navijačima, o publici, o narodu, naravno. Prosto mislim da objektivno, opet gledano iz vizure astrologije, mnogo bolji aspekti su, a to se potvrđuje rezultatima. Naravno, svi spominjimo i podlačimo Novaka Đokovića, ali mislim samo na njega i tenis. Naravno, imamo mi i zlatne košarkaše i odbojkaše i rukometaše i odbojkašice i tako dalje i tako dalje. A fudbal, prosto veće su nam želje nego mogućnosti. Veće želje. Veće su nam želje. A koji je to razlog, šta misliš? Razlog je taj što, kažem opet, naravno, treba uzeti obzir sve planete kada je neko posebno takmičenje u pitanju. Nekako taj Jupiter nam nije naklonjen i prilikom formiranja tima koji učestvuje i prilikom, ne sad da se ja pravim pametna, pa kažem, selektori prave greške, ali prosto ne naprave dobre timove. Da li mi pregorimo možda u toj nekoj želji, jer kao što si rekla, u mnogim sportovima smo i prvaci, i svetski prvaci, a nekako fudbal koji se najviše voli, najviše komentariše, najviše gleda, najviše navija za njega, nekako ne date neke očekivane rezultate. Možda neki pritisak veliki na njim. Postoji to više aspekata, ali meni je najžalije u stvari, nema tog faktora sreće. Jer to smo počeli, taj segment, jer postoje razna sportska takmičenja gde ne pobedi uvek najbolji, jer taj faktor sreće onda odluči prelomi. Pa evo izbori za mis. Razni neki. Nije uvek najlepša devojka pobednica. Sve su one lepe, naravno. Mislim, i sad lepota je relativna, kako ćemo se dogovoriti i složiti, naravno. Ali faktor sreće je jako bitan. Evo, elita, takmičenje. E, zato smo te i pozvali. Faktor sreće. Ko ima najveći faktor sreće ove godine da bude na tom tronu, ajde kažemo? Gledano iz, a opet, aspekta astrologije, prvo, ja bih htjela da vam pokažem i ono, kao što bi se rekao, uradila sam domaći zadatak, znači tu je početak. Ja sam ti zadala domaći zadatak. Tačno. Čuli smo se pa smo se dogovarale. Ali bolje tako, da imamo pripremljeno sve. Naravno. Tu je početak koji je, znači, bio 2. septembra 2023. u 21 čas. Treba uzeti obzir. Kada nešto počinje, to je isto kao, recimo, natalna karta kod određene osobe. I ovo je taj horoskop. Kao datum rođenja. Tačno. To je taj natalni horoskop koji govori kakve će biti predikcije, naravno, kakvi su horarni aspekti za naredno takmičenje. I sad, završetak bi trebalo, to je objavljeno 13. jula 2024. opet u 21 čas. Znači, devica, podznak bik, početak, ovde je rak, podznak vodolija sa mesecom koji je jako, jako bitan. Mesec je u vagi u sedmom polju. I sad, najveći pokazatelj gledano kroz horoskop, naravno, treba uzeti u obzir i horoskope učesnika. To se podrazumeva, ali najveći pokazatelj je da to treba da bude žena. I to i jeste nešto što se u poslednje vreme, koliko sam primetila po društvenim mrežama, podlači da bi trebala da bude neka od žena. Najveće šanse, opet, nema veze sa šta mi mislimo o nekom, kakav je ko psihološkog profila, kako se ponaša, koje strategije je odabrao i tako dalje. Najveće šanse ima žena lavica, a žena lavica je, mislim, ima više učesnika, naravno, ali tu pre svega mislim na Aneli. Ona ima interesantan horoskop koji zaista dosta se poklapa sa mogućnostima da baš ona bude favorizovana do samog proglašenja. Znači, svakako, naravno, ove godine je situacija malo specifična jer se niko od njih ne izdvaja posebno. Ali imamo izdvojene jedno 3, 4, 5 aktuelne situacije i aktuelnih učesnika koji su tu negde bar, što ti kažeš. Baš to. Da, može da pobedi i njih petoro. I to baš ove godine, uvek je to neizvesno do kraja i sve to naravno zavisi od glasačkog tela i čiji glasači budu taj dan najaktivniji, jedno
uvek kažemo, jedno je cyber podrška, drugo je SMS podrška i ljudi koji stvarno glasaju i uplaćuju taj novac koji se organizuje najbolje. I to su mali procenti, mogu da budu razlike, ali opet je, prvo je prvo mesto. Tako da ono, nagađanja su različita i tu imamo sad po nekim prognozama, po društvenim mrežama, i Anitu, i Aneli, i Anđela, i koga još imamo, Stanislava, Mionu, imamo Ša, imamo Miljanu, Maju, Janjuša, njih osmoro se tu negde prepliče i ljudi onako... Znaš koga si zaboravila? Koga? Izvini, ne znam da li se po da. Tim društvenim mrežama i listama Ivana Marinković. Ivan Marinković ima isto sjajne, sjajne aspekte za taj dan. Stvarno? Da. E sad... Ko ima najbolje? Najbolje aspekte, nijanse su stvarno zaista u pitanju. Koji su onako u vrhu samo? U samom vrhu upravo ovo što je Milica rekla, znači tu je Anita, tu je Aneli, tu je Maja, tu je Milica, isto... Terzić. Da. Milica Terzina, nije, kako se ona preziva? Da ne pogrešim, bolje, Terzina, tako je svi znala. Tako nešto. Da, ona je u drugom stanju. Tačno, tako da tu negde emocije kod publike rade, naravno, što je sve opet razumljivo, a posebnu podršku publike ima Aneli. Mislim, eto... Izaziva reakciju kod ljudi, da pozitivno ili negativno, ali ona je od prvog dana, od kako je ušla u elitu, nekako na leđima iznala taj, da kažemo, reality. Recimo, ja sam napravila horoskope nekih od učesnika i ono što je za mene zanimljivo, kao astrologa, naravno, a bit će i za gledaoce, ajde i naučimo nešto. Aneli, koja je rođena 11.8., znači je lavica, naravno, sve je bitno kada se posmatra horoskop. Njen mesec je u strelcu. I tako je dobro pozicioniran da upravo to što si rekla, ona izaziva reakciju, prosto ona ne može da prođe neprimećena. Naravno, opet je više aspekata, nije u pitanju samo fizički izgled, kao se kome nešto dopada ili ne dopada, ukusi su različiti, naravno, nego ona isprovocira situaciju. A ono što je zanimljivo, verovali ili ne, Janjuš, njegov mesec je isto u strelcu, na istom stepenu kao i njen. Riba u horoskopu, Janjuš, ali ona njega može da proguta. Ona njega može da samelje. Mnogo, mnogo, bez obzira što je on fizički gromada od čoveka. Pa da, kao polanje. Ovaj, tačno. Mislim, prosto njeni, ona ima tako jake aspekte odnosno na njega. Ima Mars u devici, Aneli. Ali ona je onako donela odluku, mislim, u odnosu na njega. On je čak, nismo ga vidjeli tako u reality, da on plače, da on, molim te da te zagrlim, ne, ne, ona ne, da i to je to. Dok su druge bile te koje su više onako njega i jurile na neki način. Ona je njega baš onako što ti kažeš sam da. Dobro, jeste. I to je sad opet ono što mi nikad ne znamo dovoljno. Ti karmički odnosi, karmički horoskopi. Da, zaista, ako bi se bavili karmičkom astrologijom, oni imaju nekakav kontinuitet od ranije. Znači, ta neka karmička veza, spoj. I oni jesu kliknuli ono što bi se reklo na prvi pogled, na prvu situaciju. Prosto svest i podsvest. Mi nismo svesni nekih raznih situacija i osoba koje srećemo. Ja se sećam, ti i ja, kad smo se upoznale. Upoznale smo se kod Jovane. Jeste. I tad je meni Milica dala podatke rođenja. Jedno od pitanja je to bilo oktobra prošle godine. I nikad se pre toga nismo srele. I pitala je Milica kako ljubav, kako planovi između tebe i Bore. Hoće li biti možda neko i venčanje? Jeste, Jovana je pitala kada će svadba. Da, Jovana je pitala kada će svadba. Jeste. Napravila sam lapsus, ali tako? Da. E, i sad, naravno, dobila sam tvoje podatke, tad dobila sam Borine podatke i to je bilo u oktobru mesecu prošle godine. Ja sam ti lepo rekla, u maju sledeće godine treba da bude. Ali pazi, Milica takođe, sad kad govorim o tome koliko ima tu mnogo aspekata, ima mesec u lavu na tvom suncu i prosto vi ste sudbinski partneri. Znači, to... Ne, moj horoskop, jarac, blizanac, mesec u lavu. Mislim, stvarno, ja ne znam, po tim aspektima bi trebala da sam neki doktor nauka.
A to je kompleksan horoskop. Razni potencijali i to je dobro. Bolje je da si negde sa raznim potencijalima da imaš raznovrsne interesovanja. Ali to bolje ili gore? Ja mislim da bolje prolaze ljudi koji ono uzmu jednu stvar i rade ceo život. Ja ne mogu. Pa to iz tebe progovara jarac. Jarac. Koji bi da se fokusira. Na jedno. Ali ne mogu, meni dosadi prs. To je blizanac. To je blizanac. Zato kažem ti si kompleks. Svi mi imamo neke kontraste u sebi, naravno. I normalno je što je tako. Pa jedno od psiholoških pravila, i to bi bilo idealno kada bi bilo moguće, ali nažalost realnost nam nije takva, to je da se u određenom periodu u životu bavimo nekim zanimanjem. Pa onda kroz neko vreme... Kažu na 5 godina bi trebao menjati karijeru. Menjati, naravno. Jer da bi kao održao taj neki mladalački duh i da bi nešto radio i sve više i više se zagovaraju zanati da se vraćaju u stvari, jer kaže da je neke... stopa dugovečnosti, da čovjek mora nešto da radi, da ima neki hobi, da se nečim bavi, a ne samo da ide na posao i da živi taj stresan život. Ali o tom potom, o tome ćemo pričati. Znaš što me zanima? Situacija, da li si bacila možda pogled na situaciju između Stanije i Jasmina? Šta će se tu dešavati? Da li su oni isto neka karmička veza, sudbinska veza, ti... Taj njihov spoj, opet od isto priča koja je od samog starta realitija krenula, nekako mi se čini da je i Stanija i Jasmin da su s jedne strane u pravu i s druge strane i da je Anelija, da je tu jedan ogroman nesporazum i ogromni neki problemi koji su gurani po tepih i da oni ni sami više ne znaju šta priča. Jasno mi je. Stanija je riba u horoskopu i s aspektima koje... I ovako. Da, koje ona ima i ona ima iskustva sa raznim realitijima i ulogama koje je do sada provlačila kroz te realitije. Mislim da bez obzira na neke njene taktike, na njenu glumu, ona ima emociju prema njemu. Mislim, postoje obostrane, naravno, emocije sad kad govorim o tome. I to jeste... neka i karmička veza između njih dvoje i zato se pod nekim tako komplikovanim uslovima sve to dešavalo pod okolnostima koje su bile. I stvarno kad bi čovjek slušao svakog pojedinačno, ali pojedinačno, nije slučajno zašto recimo kod psihologa uvek treba čuti, dolazi neko i žali se na svog partnera ili priča, sve jedno, hoće da reši problem, ali uvek treba čuti drugu stranu. E sad, kad bi svakog od njih slušao, svako od njih je kao u pravu, je li tako? Jeste, zato što i svoje percepcije, i svog pogleda na tu situaciju, on to doživljava drugačije. Tačno. Ali ono još što bih rekla, nemaju prvo... nemaju ni Aneli ni Jasmin više neku zajedničku budućnost, neku zajedničku priču koja će se nastaviti na neki, da kažem tako, zdrav, normalan način. Prosto, to je trajalo u jednom određenom periodu i prekinulo se. To je sad opet ono u principu, kako kod koga, mislim, postoji neki izuzeci, naravno, nije to uvek tako, ali ovde je nešto što postoje te neke... teže planete. Kad one prorade i kad se nešto prelomi, onda se prelomi zaista definitivno. Za, naravno, Staniju, mislim da je njoj jako, jako povoljan dobar period u smislu građenja dalje nekog odnosa i mislim da je ona jako blizu dešavanju uređenja porodice, neka trudnoća. Znači, svi su to aspekti koji su za nju jako bolje. Ona je čak imala jednu trudnoću sa Jasminom koja, eto, nije... Uspela, da. Ima ona šansa i dalje. Baš je plodan period za nju. A mene to zanima nas, eto, sad u Eliti ove nedelje će biti svadba organizovana Stanislav i Miona. I Ša je tu dosta izdramio zbog Mione i to. Da li kako vidiš taj... Kako vidiš njih u vezi ovoga Ša i Mionu? Kakav je Ša? Šta se dešava s njim? Da li Miona i dalje voli Stanislava? Da li Stanislava voli Mionu? Kakvi su njihovi aspekti? Dobro, to je ono što je nama predstavljeno ovako da vidimo i svako je od njih, po meni, izvinjam se, govorim kao astrolog, ušao u ulogu. Ša je veoma... Nesvesno? Da.
Pa to su izmenjene okolnosti. Naravno, reality, ljudi opet negde to zanemare. Bez obzira što oni tamo provode dane i dane, mesece i mesece, mislim, prosto izmenjen, to nije život. Onakav kakav ga ti vodiš u realnosti. Prisustvo kamera, sve te neke razne situacije i tako dalje, sve to psihološki utiče da ljudi iznenade sami sebe, otkriju, naravno, neke reakcije za koje nisu ranije pretpostavili da su moguće. Ali za šta smo pretpostavili? On je takav u svim odnosima bio. Tačno, on je veoma temperamentan. I on je neko ko ima negde malo... ishitrene neke reakcije možda. Problem da iskontroliše upravo to, tu svoju impulsivnost. Prosto takvog je temperamenta. I ima, kažem, opet u svom horoskopu naglašene planete koje ga navode, mora impulsivno da reaguje. On ne ume drugačije. Šta će biti s njegovom karijerom? On je nekako ušao po toj priči u reality sa ne znam koliko stanova, automobila, salonom, karijerom. On je sve to izgubio zarad devojke, čak se odrekao i nekog novca. Evo i sad ko će da se odrekne novca da se Miona ne uda kao po zadatku za Stanislava. On stalno sve to ishitreno, pa napravio je svadbu. Mi smo, kao da je juče bili na njegovoj svadbi sa drugom devojkom. Ni ta devojka mu nije bila dobra. Hoće on da se skrasi? Kakve su njegove planete? Mislim da se neće skrasiti još jedan određeni period, a to je do 2026. i to druga polovina 2026. Drži još to njega. Hoće izdržati? Hoće. Ipak ima on jako srce. Ali, zato što ima jako srce... A veza sa Mionom napolju? Ne. Ne, to ne obećava, nema neku perspektivu, jer prosto u opet određenim okolnostima u kojima oni jesu učesnici, njima tako prorade emocije ili im se čini da je to ono što bi oni hteli u datom momentu, pa mnogi od njih reaguju kao šta, osim što je impulsivan, on je veoma infantilan, onako kao dete. Mislim, prosto neće da se pomiri sa nekim situacijama koje se njemu ne dopadaju. Neke stvari, prosto vremenom, godine, iskustvo... Ali on ima dovoljno godine i iskustva, a opet se ponaša kao dete. Zato volim da pričam sa tom, zato što si ti neko ko pristupa i astrološki i psihološki situaciji, onako nam detaljno objasniš i karakterno i planetarno kako stoji situacija sa osobama, između ostalo, o kojima pričamo. A kakva je situacija i planeta između Stanislava i Mione? Da li su oni negde potrebni i dalje vole? Da li je to svadba njima, da li će ih možda to približiti? Meni deluje Miona kao da je srećna zbog svadbe, negde potrebno. Ostavlja takav utisak, ni to nema nekakav kontinuitet, nema nekako trajanje. Ili je srećna zbog atmosfere. Zbog svog tog dešavanja. Pa, pazi Milice, bila si u realitiju. Jako, jako je bitno kad je pažnja fokusirana na tebe, kad se nešto dešava oko tebe. Znači, potreba da je ona negde glavna junakinja, da se nešto oko nje dešava, egocentričnost, to je sve potpuno razumljeno. I ona je jarac u horoskopu. A Šaovan, kakva je to kombinacija? Nikakva. Rogovi u vreći. Nikakva kombinacija. To je obično kombinacija. Retki su slučajevi, ali izuzetno retki da to može da uspe. Prosto drugačiji je opet temperamenti, a niko neće da popusti. Tvrdoglavost, upornost, dok se ne potroši energija, dok se ne potroše simpatije, emocije i onda prosto onako kao ajde budem šaljiva, svako trči na svoju stranu. Da. Ukoliko vi imate neko pitanje, možete nam pisati na Viber 0677-003-700, tako? Tako je, dok mi dobijemo Viber idemo na reklame i vraćamo se. Dobro jutro ili dobar dan, kako kome, sveža kafa svaki dan, dobro jutro želi Boki Doberman. Veliki pozdrav za Bokija Dobermana, za Austriju, za sve naše prijatelje iz Beča koji su navili za Srbiju, za Austriju juče. Veliki dan za Austriju, prvi u grupi, a loše za naše reprezentativce. Ali mi danas u studiju imamo pojačanje sveže elitista koji je napustio elitu već u nedelju, danas je sreda. Pre samo tri dana on je odmah došao ovde kod nas u jutarnji program, sveže informacije i sveža krv, što bi rekli, i priča. Sigurno sam da će da bude zanimljiva.
ode sa nama, ko drugi nego Darijan. Darijane, dobro jutro, želimo ti svi, odnosno sve televizije, naravno Milica i ja. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako se osjećaš? Pa osjećam se još uvijek umorno i nisam spavao cijelu noć, tako sam navikao. Da, poneo si ove brze naočare. Jeste. Uzala sam da vidim kako mi stoji ovaj... Našao sam ih u kolima. U kolima sam. U kolima sam ih našao. Kao u Matrixu da smo, čekaj da vidimo kako izgleda. Fenomenalno, fenomenalno. Bolje nego meni svakako. Spreman da odgovaraš na pitanje. Te su preživjela Miljana Kulić. Da, da, da. Boju si dobio to od bazena? Da, sunčao sam se pored bazena i pored jezera. Najbolja boja se dobio u Zadruzi, verovali ne. Juče sam uzela neki stari telefon i gledam one fotografije posle realitija. I vidim joj kako sam bila crna, onako lepa, to je ta lepa boja. Istina je. Istina, ali da? Jesam nikad lepši. Lepši sam nego ikada. Stvarno? Izgodni. Znači, izašao sam zdravio odakle. Vidjet ćemo kako su tvoji aspekti sa našom dragom gošćom. Eto, možeš ti na samom startu da nam kažeš, mi ovdje sad polemišemo, ko ima najbolju energiju i najbolje te neke predispozicije za pobedu. Šta ti misliš, evo? Što se tiče energije? Pa ja mislim da najbolje predispozicije za pobedu ima Aneli. Ona je žena koja ima ogromnu energiju, došla je sa abortusa, mogla je odmah da se uključi, bila je voljna u brojne rasprave, da nastavi tamo gde je stala, nezaustavljiva je. Ja mislim da je od prvog dana nezaustavljiva. E, baš to kažu i zvezde, evo. Eto, slažemo se oko nečega. Ona je love. Love sa mesecom u strelcu i zaista kod nje, mislim upravo to slažem se, toliko energije i toliko provokacije i ona je uvek spremna za svaku situaciju da odgovori, da se nametne, da dominira, da je okrene u svoju korist. Uvek okrene u svoju korist. I dodao bi da je dosta taktična. Pa dobro, zato su i u realitiju. Valjda. Pa valjda, trebaš da imaš malo i taktike, makar malo. Jel si ti imao neku taktiku? Nisam. Nisi? Nisam. Ti nisi imao taktiku? Ja nisam. A što je bilo sa Miljanom Kulić? Kad smo bili na Litovizi, tu si, eto, dosta morao ti kažem... Pobedio sam. Podsećao si nas u jednom tom periodu malo na zonu. Rekao si to. Da. Ali sad si već drugačiji, sad već ne podsećaš, sad si nekako svoj. Možda kad staneš pored Miljane, podsećaš na zonu. Ili kad stanem pored Zole, vidi se da nismo isti. Kakvi si odnosima s njim bi? U odličnim. U odličnim? U odličnim odnosima. Realno, imamo ipak neke sličnosti i kapiramo se. Da, znači ipak ima, sam kažem. Šta si ti u horosku? Ja sam Jarac u poznaku Lav. Ja. A on je, Zola je u februaru rođen. Ja u januaru. Znači on je 17. februara, tako bi trebalo da je Zola. To je znači... Nije, on je 13. februara. 13. bravo. Znam jer sam učestitao rođendan i bacio sam mu neku provokaciju, tad sam prvi put poljubio Miljanu Kulić na njegov rođendan. E, 13. znači da... O, Bože, vidiš to namerno. Namerno. Pa viš da si taktičan. Pa nisam bio taktičan, viš sam bio bezobrazan. Da, dobro ti to priznaješ, ali eto... Sve priznaješ. Ti je žao što si sada ispao pred samo super finale? Ne. Umro mi otac i mnogo sam bio zabrinut za moju porodicu i onda sam se učutao i gledao kako da izađu. Hvala. Da, eto. Naše saučešće. Hvala. Možemo eto da te pitamo u kakvim si odnosima sa Miljanom, kakvim si odnosima se razišli? Korektnim. Noć kada sam ja ispadao, ona je urlala da treba da odem, čak Stefani da ostane. A onda poslije toga je nabila one naočare dok sam ispadao, držala ih je na glavi i video sam poslije na snimku da je Darko pitao nećeš da se pozdraviš, a ona je rekla hoću, ali ja sam već otrčao. Miljana je promenio, tako da u kakvim smo odnosima to se menja na 15 minuta. Šta kaže horoskop za ovog našeg? Slažem se za to za Miljanu, da je Miljana vrlo promenljiva i nepredvidiva. Da. Što je jako teško i komplikovano, naravno, sa onima koji dele nešto sa njom, kakav god je odnos u pitanju. Jarac može dosta toga da izdrži. I obično ne znaju ljudi da kombinacija Jarac-Škorpion ili škorpion-jarac je jedna od najizdržljivijih kombinacija iz celog zodijaka, mentalno, psihološki. I zato što jedino jarac može parira škorpije, ja mislim. Tačno, u pravu si. A kombinacija jarac-lav, možemo... Šta je Miljana u porasku? Naravno. Tebi predstoji sjajan period
polako će se stvari onako kao idu uzlazno u drugoj polovini ove godine, posebno august, septembar, ali sljedeća godina je sjajna. Dodao bih informaciju da sam rođena Božić. Ništa u životu nije slučajno, samo ono kao znakovi pored puta, da li mi nešto primetimo i kad primetimo, da li umemo da razumemo, da prevedemo značenje. Sjajno, mislim, to jeste jedan od pokazatelja, mislim, ko sad veruje u Boga i ko ne veruje, ja verujem, i to je individualno i svako doživljava na svoj način, nisu slučajni ni datumi rođenja, naravno, i to je ta neka opet posebna pokazatelj neke zaštite, energije koja te čuva, koja te prati. Divno. Radujem se drugoj polovini godine. Razmišljaš da uđeš u elitu? Ponovo? Tek sam izašao. Ne razmišljam. Sad trenutno razmišljam. Ne razmišljam. Najiskrenije ne bih voleo, ali ono, para vrti gde burge neće. Ovo mi je najiskrenije. Da, pa je, to si lepo rekao. Kad već kažeš para vrti gde burge neće, kako ocenjaš i gledaš na situaciju i s obzirom da si toliko dugo bio u eliti, kada je Mijona rekla da neće da učestvuje u zadatku za svadbu, da će to Šada plati, a posle se sve to malo stišalo i svadba će se održati, sinoć je bilo i momačko i devojačko večer. Kako vidiš tu svadbu? I s obzirom da si dugo proveo vreme snima. Ja nisam gledao reality nikada, pa nisam ni sada. Imam 10 sekundi gledanja dok sam razgovarao sa majkom. Ali koliko kapiram, bio sam tamo, realno ne mora da gledam. Vidim to da mi ona gura svoje i da se oslanja na to da će se Ša nervirati. A čekaj, šta znači? Da se ona njega voli? Sinoć na igre istine pitanje je bilo ko je bolji u seksu. Pitanje je bilo u igre istine, je bila na ostrvu, da li Ša ili Stanislav. Ona je odgovorila, pa sa Ša nisam imala toliko... Lepo je rekla slobodu. Da. Kaže, da li će se Ša naljutiti, šta misliš kad to bude čuo? Poludeće. Poludeće. Neće. Ša da se naljuti. Hoće. Kako ti deluje ta priča i sve to? Deluje mi iskrenije, ja se trudim da vidim onako iskrenost i okej namere u svemu. Ša Mijona Stanislav Maja. Da. Ajde da provam da ne budem opširan, a to je ono što jesam. Mijoni se i dopao, a i realno, sem što se on dopao kao on, to je ko je on u realitiju, ko je on kao zvezda i šta nosi to sve sa time. Ša se dopalo kao uvek da bude mlada, lepa i da je neko za koga on smatra da mu je skoro nedostižan. I oni paralelno guraju to i realiti, ali i pre svega tu njihovu ljubav. Mislim da su oni po svim izjavama i ponašanju završili Ša i Mijona, samo to neće još da kažu. I još im niko nije javio. Da, niko im nije javio. A eventualno će probati jednom kad izađu da ne bude uzaludno i da ne bude sramota i to je to. Kako si tako analitičar? Nisi tako baš pričao u elit? Nisam. Samo, bunio sam se samo kad me neko dira direktno i kad me neko nešto pita, ja sam odgovarao. Takav si bio i to je to. Da. Evo, možda ti kažeš kako ti deluje, Darin, ovako, njegov aspekt i to. Mislim, rekao si da, a zbog čega je tako bio, da li ima to veze sa zvezdama? Pa kažem, prvo, osnovna je razlika biti u realitiju i izaći i biti u realnom životu. Realan život je nešto sasvim drugo, gde nema tog psihološkog pritiska. Zavisi ko je koliko svestan, ali uvek postoji psihološki pritisak, bez obzira što se kaže ono kao zaboravi se na kamere, na gledaoce. Ne, podsvest ništa ne zaboravi. Mozak sve beleži, naravno. I koliko god se oni opustili, svako od njih svesno i podsvesno ipak ima neku taktiku, ima neku strategiju, igra neku ulogu. Istina. Naravno, a kod njega mi se dopada to što sad, mislim, sve što je rekao je zaista krajnje realno i jeste analitično, složila bi se sa tobom. Naravno, nije sebi postavio za cilj pobedu, očigledno. Nisi. Različiti su motivi i ciljevi koje učesnici sebi postave. Sad, na što me zanima? Njegov horoskop sa Miljanom i njegov horoskop sa Snežom. Kakve su to? Da li su to bile karmičke? Možda mi kažeš Miljana kada je rođena? 25. septembar. 25. septembar. Koje godište? 93. Šta je ono u horoskopu? Vaga? Vaga. Vaga i Jarac. To je...
Nespojivo. Nespojivo, da. Vage su onako, uglavnom, ja ne mogu da kažem, imaju tu neku psihocrtu, ali tako? Pa sad postoji neka šaljiva izreka za svaki horoskopski znak. Ponavljam, šaljiva. Kaže, nikad vi ne možete da budete toliko osjetljivi koliko ja umem da se pravim naivna. Vage su sklone glumi, sklone preterivanju. Naravno, ne sad u smislu ja negiram vage, ili da hoću da kažem nešto loše o njima, nije stvar u tome, nego svi mi, naravno dve strane medalje, imamo pozitivne karakteristike, imamo neke karakteristike koje nisu pozitivne. Ajde, upotrebim tu reč. Vage su poznate po tome da dosta glume. Imaju niz nekih pripremljenih, razrađenih uloga, uvek nas iznenade sa nekim situacijama, postavlja se pitanje iskrenosti, lojalnosti. Ima svaka čast određenim vagama, opet samo se nešto izvinjavam da se vage ne bi uvredilo i da ne misli da ima nešto protiv njih. Ali recimo, ono, ko je sinonim za odanost, za vernost, to je lav. Lav. Kao dobar prijatelj. Vaga to ne može da bude. Vaga koristi neke različite prilike i situacije, to da dam primjer na tome. I, naravno, gleda svoj korist. Ali su oni zaljubili Miljana i Darijan? Ja mislim da nisu. Dobro. Ti, jesi zaljubio Miljana? Ja mislim da jesmo oboje u onoj početnoj fazi. I šta se desilo? Ne znam, imam nekoliko teorija, stvarno ne znam šta se desilo. Ko je tu, jel misliš da se ona igrala s tobom? Ljudima nije jasno da se ona igrala sa tobom ili ti sa njom? E, ovako. Ili oboje. Ja kada sam izašao, dobio sam informaciju prilikom izlaska u studiju da ljudi uglavnom veruju kako sam imao interes da budem sa Miljanom Kulić, koji je reality, uglavnom tako bude. Ja eto mogu ovom prilikom da se složim sa ljudima i da kažem da je bio interes, ali ne taj na koji ljudi misle da jeste. Realno, hteo sam da imam devojku i da me nekako voli i da se ljubim. I to je interes. To ti je bio interes? Da. A nisi ovo, ali mora da ti se dopadne neko... Dopala mi se. Stvar? Da, dopala se ona meni dva puta. Ajde da ne dužim, ne znam kakav je koncept emisije. Slobodno priča. Prvo, ja sam ušao u studio i ona je jedna od retkih ljudi za koje sam ja čuo iz realitija. I ja sam mislio to neka debela. I onda ja kada sam ušao u taj studio i vidio prvi put u životu, ona je bila prelepa, sedela je i super je bila frizura. Uglavnom, ja kada sam ušao, ona je šaljivo rekla, ovo je moj. I to je bila neka rasprava. Znači, na pecnula te na prvu? Na prvu. I onda na kraju, ja sam bio sa Kušadasijem i ona je sela, potrčala i ušla kod nas u limuzinu. Ja sam joj otvorio vrate, uveo sam je i mi smo tu malo se šalili to prvo veče. Imali smo neki 10 dana u realitiju gde, ali vrlo kulturno, ja sam jako veran. Ja sam jako veran, normalan i ne dajem neke signale, ali smo se simpatisali na nekoj ljudskoj razini. Da, otvorili smo što je bila ovde, pričat ćemo to kasnije malo s tobom. Pa mogli bi, mama me obavestila da ide nešto priče i ostalo sam eto neglavno. Pa eto, mogu nekad na nešto da odgovorim. Ako imam priliku u miru da nema nje i da vrišti. Uglavnom, i to je to, tih prvi 10 dana Miljane, kada sam, ja sam bio prvi nominovan i prvi sam bio na glasanju u realitiju. Ona je ono trčala oko mene, bila je zabrnuta i govorila da ću 90% imati. Drugi put kad se ona meni dopala, sam prošao to neko vreme i mi realno se svako otišao svojim putem. Jednom sam je video u dvorištu, Miljanu, sa leđa i nisam je prepoznao ko je, pa mi se dopala. Sleđa ti se dopala. To kompliment ili uvreda? Pa, ajde da kažemo da je kompliment i da mi se dopala, nisam je prepoznao ko je. Dva put sam se okrenuo. Mi smo pričali na tu temu nešto kratko i tako je to krenulo, gde zaintrigirala me više od svih devojaka. Pecnulo me bilo nešto i generalno ne kajem se ni za šta. Ludi je ludak, šta sam mogo da uradim, da upadnem s Marsa u reality, da ne znam gde idem, da nisam želeo da odem. A dobro, svi znamo ko je Miljana Kulić, ko ne gleda. To apsolutno, mislim da u svetu znaju. Nisam u zemlji 8 godina, ne gledam TV program i znao sam ko je Miljana Kulić. Ja sam u Nemačkoj, a kad je leto, ja sam u Grčkoj. A u
tamo u Grčkoj imam privatan posao, u Nemačkoj šljakam. Najduže sam Ludwigshafen Mannheim, ali sam živeo godinu dana Frankfurt. Mannheim, to je između Frankfurta si? Pa to je između Frankfurta i Stuttgart. I Wiesbaden? Ne, u drugom pravcu prema Stuttgart. E, moram malu digresiju da, na to što si rekao, svidao ti se sleđe, to je kao što je meni jedan dečko rekao kako si lepo u mraku. Ja rekao, baš ti hvala, ono, kao u mraku. Tako ti Miljana. Da. Miljana te, znači, svojom zadnjicom zavela od pozadnje. Cijelom figurom. Ajmo da ne spominjemo zadnjicu. Idemo na reklame i čitamo poruke naših dragih gledalca. Dobar dan, već je dan, 10 časova skoro na našim rukama, 9.57. Da. Meni je jako žao što vi niste slušali ovaj razgovor. Ovdje zabavno u studiju, tako moram da kažemo da, eto, s nama je Ana Rakić, Đuričić, astrolog. I psiholog. Psiholog, tako je, Darijan, momak koji je napustio elitu. Dosta poruka stiže, kaže, ćao Mici i Boriša. Divni ste, sve najlepše. Taj Dario katastrofa ostao je zbog Miljane toliko dugo, popljuvao je Snežu, a niko za njega čuo ne bi da nije bilo nje. Nju smo gledali u drugom realitiju, za njega je kraljica i dobra osoba, kaže Lela. Dobro. Da kaže, pozdrav za vaše i vaše goste. Smem da odgovori. Pitanje za gošću, da li je vaga nešto posebno dobro ili loše do kraja ove godine. Samo da kažemo, ona će vam odgovarati na njenom profilu, možda kažeš kako te ljudi samo zaprate i ne mogu ti postavljati pitanja, ne možemo svakome da udovoljimo da mu odgovaraš. Naravno, da, naravno. Znači imaju i sajt astrolog.com, imaju Instagram profil, imaju Facebook stranicu. Kako si na Instagramu upisan? Astrolog.ana. Da, ja nisam mogla da te pronađem kad sam sad trebala te tako, znači astrolog. Ana. Eto, da. Čuli ste, ukoliko imate pitanje za Anu, možete... Slobodno. Pozdrav za Boru i Mici, vašu gošću. Pitanje za Darijana. Koju će sljedeću devojku materijalno iskoristiti? Miljana mu izmakla zato što ima pametnu majku da je zaštiti. Mislio je da je ona nova žrtva. Eto, možda odgovoriš. Evo, ja bih odgovorio na sva ta tri pitanja brzinski. Hvala dragom gledaocu što mi je postavio pitanje. Ne, slažem se, ali mi je omogućio da mogu da odgovorim ako se to tako vidi. Ne znam, nije ni bitno da li bi neko znao za mene ili ne bi znao za mene, da ima kuša da si Sneže ili nema. Žena se ubacila u moj život prevarom, da mi uzme restoran inače da mi se uglavi i relativno me prevarom uvela u reality. A ona je ovdje kod nas rekla da je ona tebi pomogla finansijski, da si ti bio, da ti je bila inspekcija na vratu, ja, da si bio u nekim dugovima, da te ona iščupala. Evo ovako, evo, morat ću znači se fokusiram na ovo. Snežana se pojavila u moj život bez jednog dinara. Nemam potrebe puno da objašnjavam, jer sam video kada sam izašao iz realitija da se sve snima i ona je pričala o tome 3, 4, 5 verzija. Jednom je u životu imala 200 eura koja je biološka lažna majka poslala na račun i to je to. Nije što mi... znači biološka lažna majka? Pa reality majka koja se ne pojavljuje po 30 nešto godina i onda se pojavi kad je u realitiju da pruži ruku da se upozna posle 33-4 godine. Čujem da me spominje, ja nju nisam spominjao, a to sve znam od Sneže. Onda finansijski neka pokaže. Jel ona tebi pomogla da ti taj restoran zadržiš? Ovako, ja sam, kada sam izašao iz realitija, dobio sam poruku prvi od glavne radnice koja je tu bila od početka do kraja, Bilje, i poslao sam Milanu. Prva mi je pisala, napisala je šta je napisala, to je da sam ja radio jako lepo, da mi nije trebala, da su me svi upozorili i da vidim šta mi je uradila. Žena Sneža imala 0 dinara kod sebe, izvadila je posle nekog vremena 200 pozemljenih eura i bio jako lepo što je rekla imam neki 200 eura, ali realno nije bilo potrebno, ali lep gest od nje. Gluposti, ona je meni se uvalila u život da mi bi pomogla, ali kada su se slegle sve kockice, ona mi je poslala tu inspekciju da bi ja bio u nevolji, da bi mogla da mi se uglavi. Ona mi je prva pisala i postavila je lažne storije da je ona žena radi reklame za ugostiteljske objekte i kako ona meni prva pisala, ja pogledam story, piše radim reklamu, ja je pitam, nepoznat mi je grad i završio sam u nepoznatom gradu da mi radi reklamu i uvalila mi se, a da kažem i nešto lepo za nju. Kada je došla, ona je bila relativno normalno se ponašala, gledala me kao Boga i pomagala mi je stvarno bez neke greške, nisam imao sa njom problema. Šta je ona u horoskopu? Ne znam, ona je nešto od 4. avgusta rođena, 86. Znači ona je love. Love.
I ovaj... Je li to neka njihova karmička veza? Ako ona laže za bilo kakvu finansijsku pomoć, meni nije bila potrebna. Ja imam uplate Glova, Volta iz tog perioda, plate koje sam davao radnicima. I sve to mogu samo da izvadim za 5 sekundi. Neka ona pokaže jednu njenu uplatu, bilo koju, bilo gde. I onda ćemo razgovarati. Žena je ozbiljna, Lažov nije pričala o tome na početku realitija. Nije pričala na sredini, samo je okrenula i počela pred kraj da priča. Kaže, pozdrav za Darijana, dobar dečko, Sneža Kušadas je za njega promašaja. Miljana je bio haos, pozdrav, kaže Gordana. Dobro. Pozdrav za vas i goste. Onda ovako imamo jednu poruku od Olje. Dobar dan, pozdrav Bokicu i Mici. Pitajte vašu gošću šta će biti sa malim Urošem. Darijan je okej lik, malo je čudan, nekako je u svom svetu, ali nije loš lik. Mislim da je emotivac tvrdog srca. Pre će neke stvari ostaviti za sebe, nego izneti javno. Što se vage tiče, to je najbolji znak na svijetu. Ja sam rođena 8.10. Jo, pecnula si vagi. Ma, naravno. Pa dobro, imaju oni lepe karakteristike. Vagi su emotivci, dobre osobe, humane, vage oproste, ali ne zaboravljaju. Ja mogu da kažem, vage su uspešne. Ako se neko igra s mojim emocijama, to je istina. Darijane, ceo svet zna ko je Miljana Kulić, bog i batina. I jeste da znate. Samo bi dodao jednu rečenicu, jako mi je važno. I evo govorim javno, za mojih 39 godina života idem... Halo, dobar dan. Dobar dan. Veliki pozdrav svima u studiju, osim naravno Darijanu, Sneža Jovičić ovde. I pozdrav svim gledalcima. E, dobro jutro, Snežo, izvoli. Kako si? Evo, super, evo jutarnji program, eto, gledaš sigurno, pa si eto videla Darijana. Evo, Sneža, imaš prilike da odgovoriš. Tako je. Nisam čula, Milica, oprosti, loš mi signal, na odmoru sam, na planini sam, tako da... Pa evo, da više stavimo neku tačku na te spekulacije koje kome pomoga. Evo, kaže Darijan da si ti njemu poslala inspekciju da bi mu napravila problem pa bi ga posle iz tog problema vadila. Nisam ja nikome slala inspekciju, ali moram da kažem da ja imam dokaze da je on slao inspekciju u drugim lokalima. Tako da su momci u Smedrevu koji drže druge lokale oduševljeni tom informacijom, a ja ću okačiti sve prepiske već danas na svoj Instagram profil. Svaka čast. Reci, molim te, kakve si ti pare meni davala i pomagala? Imaš li bilo kakav dokaz za to, jednu poruku, bilo šta? Ja tebi pare nisam davala i nisam ti pomagala u tom smislu, nego sam preuzela na sebe restoran. Kao što sam rekao. To je lokal taj u APR-u. U APR-u sam preuzela na sebe. Jesi, preuzela si restoran na sebe. Saslušaj me, ne možeš ti da pričaš preko mene. Čisto bez dugovanja. A da li si i tako pokušala da preuzmiš i druge gostiteljske objekte, kao što je Splava Nilan u Smederevu, gde si dobila batine od gazdine žene? Da li si tako u Mladenovcu se ugurala u salu gde su te izbacili s policijom? Da li si se ugurala u salu za svadbe u Mladenovcu? Javili su mi sve za tebe. Da li si otišla na Splava Nila u Smederevo, gde te je gazdina žena ili devojka istukla, gde si i tamo tela da preuzmeš restoran, nego si našla mene gluperdu, što sam došao posle 8 godina kao gastarbajter glupavi, da me svi razvlače i da me pljačkaju. Znači, nikad mi nisi dala ni jedan evro. Meni nikada u životu nijedna ženska osoba nije platila piće. Nikada. Jednu kafu. Možeš mi da govoriš na pitanje. Da li si išao da vidiš malu Neru konačno? Šta tebe to zanima? Ti, gospođo, trebaš da se baviš svojom decom i svojom porodicom, a ti nije tvoja stvar da se ti time baviš. Meni se javio tvoj otac. Svari, neke farme. E, dobio sam poruku nje kilometarsku. Poruka i dalje preteća gde ona piše, pazite ovo, slušaj ovo. Aj, pročitaj tu poruku. E, imam da pročitam, ali zapamtio sam, radi se ovako. Nisam htjela, slušaj dobro i reci da li citiram. Slušaj dobro, nisam htjela da plašim tvoju mamu, da dovodim drugare i policiju, vrati mi lampu za nokte, ono za kosu, čudo što se fenira, gramofonske ploče i ćebiće. What the fuck is ćebići? E, ćebići sam zaboravila, izvini. Majko moja, kukuj mene, kukavcu. What the fuck is ćebići? I kaže, sad je meni lakše. Kad je ona pretila nekim ljudima, od koja ja znam, mi se dobro ne poznamo, ja i gospođa, očigledno. Ja sam se zabrinuo za moju porodicu. Sad kad sam izašao, postoji zakon, a ja čekam. I ja sam nju, samo blokirao, a onda je meni pisao njen otec, zamislite ovo, i piše meni, slušaj dobro, pisao mi tvoj otec,
I kaže čovek sam, izjavljam saučešće, bio si sjajan, izvini, hvala ti, one sam se odrekao, ne postoji za mene u novinama. Da, u novinama sam se odrekao, pa mogli bi popijemo kafu. I ja kažem, gospodine, hvala vam, nisam... Čekaj, sad moramo da... I vidite, ja sam realno sam se spasio ove vrištave žene, krivica je samo moja, uvalila mi se u život, mislio sam da mogu lako da se rešim kad zatreba. Čekaj, hoćeš je vratiti Ćebiće, lampu i ploč? Ne, gospođa Sneža Jovičić je i farmerice, istina, i to ima i neki kofer, je li tako? Nemam farmerice. Farmerke ne nosim, to ti od neke druge, verovatno. Ne nosiš ti, ili gaće ne nosiš, ajde, vrati gaće. Ima gaća neki, šta ima? Ma to sam ja kupio. Slušaj. Ti si kupio gaće? Jeste, uglavnom. Jeste, kako da ne. Ali realno ne bi to tako banalizovao, mi smo radili zajedno, pomagali se, jedno drugo smo kupovali i spremili se da uđemo vamo. Dobro, to je lepo, to je odnos. Da bi ja sad okretao, glupo je. Bona, mora da mi kupiš gaće sad. Uglavnom, gospođa... Šta je bilo pitanje? Koliko ima sati? Hoćeš je vratiti lampu? Što? Ovako stoji stvar. Obratila mi se u realitiju da joj vratim neke gluposti i sitnice koje smo naveli. Ja sam rekao, daleko nam je izlazak. Naravno. Čekaj, pominje neke pare. Ne, pominje da te stvari koštaju 1000 evra. Ako se tako dobro razumeš u garderobu. E, u garderobu, 1000 evra garderobu. Okej, uglavnom. Njene stvari koštaju kao koliko i tvoj auto, kaže. Ajde, nemaj da se zajebavamo, ljudi. Uglavnom. Čekaj, može je skupo neko... Žena mi se obratila u realitiju i rekla je stvari. Ja sam je najnormalniji gospodski rekao da imamo do izlaska više od pola godine. I naravno da će dobiti Ćebiće. Ćebiće, what the fuck. Sve okej, ali ona je iskoristila priliku da me mentalno maltretira i da ide oko mene 6 meseci i da preći drugarima, moje porodici, neki njeni, koga ima ta lajde, preti moje porodici, preti drugarima i preti policijom u moju porodičnu kuću i paljanjem automobila. A ja ju kažem, dobit ćeš Ćebiće. Ne možemo isto vreme da pričamo. Kada sam ja izašao... Moramo, Snežo, napišite poruku pa ću pročitati. Mi moramo na jedan hitan pregled i da se to zaštitimo. Uglavnom, kada sam izašao, ja mogu zaštititi sebe i svoju porodicu, neka uradi onako kako je Sneža rekla. Nek ostane i ona na vezi, uključit ćemo je. Rekla je, gospođa, drugari, policija, paljenje kola, ja sam kući, sedim, čekam. Ne vraćam ništa, to su gluposti. U nedogledu, nedogled, što bi rekao pokojni Zokić. Ma to je u nedogled, jedan sam pobegao. Evo, mora da pozdravimo, pre svega je to našu prvu gošću, Anu Rakić, Juričić. Si videla sad šta je... Izlude me žena. Vidim, pa ona je na godišnjem odmoru nekom, na odmoru na planini. Na odmoru, njivi u velikoj krsni, ta... Šeta na planini. Ta umišlja mnogo. To je ono što sam rekla, realan život, reality, velika je razlika naravno u reality i u svašta ljudima prođe kroz glavu, različiti su motivi učestvovanja, nekom je da pobedi, nekom je novac, nekom je slava, popularnost, sve zajedno kod nekog naravno. Sad, neko se... Ko je svog psihološkog aspekta ovako po tonu, da li možeš onako da ko je u pravu između ove strane? Pa nemam dovoljno informacija. Iskreno nemam dovoljno informacija. To bi sad bilo s moje strane suviše improvizacija da kažem nešto. Jer naravno uvek po modelu kad se dvoje svađaju, svako je u pravu, svako ima svoju verziju priče. Bitni su argumenti. Moram da se izvinim gledateljki, rekla sam već, neću vage da se ljute, ima predivnih vaga, mislim najboljih na svetu, svaki znak ima određene karakteristike koje mogu da budu vrline ili mane, mi smo sada samo pravili poređenje da bi pravilno razumeli, a ono što ako interesuje nekog Boro u vezi odgovora na razna pitanja, moja preporuka je neka se prijave na astropakete. Astropaketi, o tome sam govorila i prošli put, je mogućnost, taj servis na osnovu datuma rođenja daje odgovore na sva pitanja koja imate i dobijate svoj lični dnevni horoskop svaki dan. Znači, najbolje je da se prijavite... Gde mogu da se to prijave? I putem sajta, i putem Instagrama da dobiju informaciju. Još jednom kažemo, stranicu na Instagramu. astrolook.com/paketi. E, čuli ste za sva pitanja. Možete se obratiti našoj gošći. Hvala ti što si izdvojila vreme, što si bila naš gost. Izvini, sad ovako stvari se dešavaju. Ali dobro, raspravit ćemo još. Darijane, spremi dokaze. Spremam dokaze, morat ću. Idemo na pregled oči.